ako u to u nekoj formi, pa makar i to i u agresivnijoj formi, se neko malo osvesti i klikne mu, da li se tu baš đavo smeje? Sad, to je meni diskutabilno pitanje. Pa mi smo malo prije pričali o tome. Ja mislim da prag tolerancije prestaje kad oni dirnu u svetinje. To je što se mene tiče. Jer ovo je sve đavolje igralište. Znaš, gdje god je mikrofon, tambura, ovo, udri, ovo, to je sve, ajmo. I sad ti u toj priči ti da tražiš po tim govnima, da ti tražiš dijamante i da ispravljaš krive drine, gdje mi dovde smo u govnima, ti vičeš, dajte mi vlažne maramice, molim vas, a ovde ti govno, mislim, aj čoveče, Bože, pusti nek, ode to, to nema nikakve veze, to nema. Čovjek može samo da izađe iz te bare. Izađe iz te bare. Ne možeš ti u toj bari da vičeš, ja sam pravoslavac. Naravno, mi ljudi koji se bavimo tim poslom, mi pokušamo da objasnimo, odnosno da svoja iskustva preživljavanja u takvom svetu kažemo. I, ja tako shvatam i ovaj intervju.